Evo sada ćemo da vidimo kako se priprema ćupter. Znači to je vino, odnosno mošt. I kad ono provri, dodat ćemo šećera po ukusu. Sad ja neću baš puno sipati, kasnije možemo dodati. Sad ću sam malo, dok to provri. Promiješamo da se brže istopi. To je to. Sačekat ćemo da proključa. Da malo pojača vatru. Evo, prethodno je pripremljeno u što ćemo to sipati kad bude gotovo. Ja sam stavila orahe, ko želi može, ko ne želi ne more. To su plastični tanjiri, u njih ćemo izlijevati. Eto. Ajde da vidimo što radi. Provrija, nije provrija. Jeste, počinje. Sad kad počinje vrijeti, sad ćemo dodati griz. Neko dodaje brašno, meni je lakše s grizom, a i sa brašnom može. To ćemo drugi put raditi. Znači, dodajemo griz. Ja sad malo sklonim kameru dok... Znači, dodajemo griz i miješamo. Evo ako. Otprilike ovdje je litar. Mošta, tu će trebati nekih 100 grama griza. Vidit ćemo posle po strukturi da li će trebati još ili ne. Eto da. Sad ću to brzo izmiješati jer ne smije da se stvore grudvice. Gledimo. Mislim da još treba. Da vidimo, evo s ovim što ćemo sipati, probati. To još tu treba. Tu još treba malo griza. Još ćemo malo dodati. Mada, manje više, to se kasnije suši, tako da nije važno baš koliko je. Otprilike treba da bude kao jogurt, kao puding smjese. Malo čušće. Promišamo. Nema grudvica. Sad čekamo da to provri. Provjerit ćemo strukturu. Eto ga baš lijepo vri. Da vidimo. Znači još malo. Još ćemo malo dodati. I pustimo par minuta da se prokrčka. Smanjit ćemo sada, pošto je to griz, a da može i sa brašnom. Otprilike ide sa brašnom. Malo drugačije, ja razmutim brašno, ali mi je sa grizom puno ukusniji. Ja razmutim brašno, znači na deci. E, to je to. Evo vidite. Vidite, to je to. Ta smjesa. Znači nije ni pregusto, nije ni previše rijetko. Eto, to je to. Neka još 2 minuta. Da malo stoji na laganoj vatrici. A mi ćemo ga sada probati. Da vidimo ukus. Treba li mu nešto dodati? Šećera možda? Super je. Odlično. Baš lijepo. Ovaj mošt je star par dana, ali vidite, obično se radi odmah. Čim se ovaj ubere grožđe, odmah se ovaj radi da ne bi. E sad ću ja stisnuti malo pauzu.
Ako nekoga zanima, ja recimo koristim ovaj gris. To je Frankov. Meni je taj najbolji. E, sad ćemo ga izolirati u kalupe. Da vidite vi kako se to lijepo radi. Evo recimo otprilike. To je to. Sad će se on lijepo sam razliti. Sad ćemo pomjeriti da i ovaj može stati. Eto ga, to je to. Kasnije se to zgusne zajedno. Sat, dva, a može i sutra. Izvadi se iz kalupa i suši se. Evo sad ćemo ove male. Znači, ništa ako pređe, ništa strašno, to se da očistiti. A možete i orahe kasnije, znači ja ih stavim odma, a vi možete ovako kad izlijete dodati orahe. Eto, to je to. Evo vidite kakva je otprilike struktura. Znači, ni nešto previše gusto, ni previše rijetko. Ali što se hladi, ono se zgušnjava. To će se kasnije zgusnuti, pa ćemo ga ovaj izvaditi i par dana na suncu, negdje na vjetru. Na propuhu negdje malo da se sasuši. Možete kasnije uvaljati u brašno, ne morate. Ja ne stavljam u brašno jer on pusti neki svoj šećer i sebe i tako stvori neku zaštitnu foliju. Eto ga, dobar tek, uživajte.